Dobro jutro, moje ime je Željko Crnjaković i dobrodošli u podcast Male pobede. Posebna izdanja podcasta tokom perioda pandemije koronavirusa bave se trenutnim stanjem, poslovanjem u otežanim uslovima, adaptacije na novonastale uslove i još mnogo čime. Budite sa mnom svaki radni dan od 8 sati, informišemo se i motivišemo se za novonastalu situaciju. Pozdrav svima, dobro jutro i dobrodošli u novu epizodu podcasta Male pobede. Hvala vam što ste i danas sa podcastom, hvala vam što slušate, hvala vam što ste se prijavili na podcast i dobijete epizode svaki radni dan u 8 sati. Ako niste, možete to da uradite. I hvala vam nekima od vas što mi pišete. Za one koji još to ne rade, mogu da urade na mail željko@malepobede.rs i da mi postave pitanje ili daju ideju za neku ideju za neku temu koju da obradimo u nekoj od narednih epizoda. Pozivam vas naravno i da posetite sajt malepobede.rs i vidite šta se sve tamo mota, ima i newslettera, ima i usluga, tako da pogledajte. Danas želim da pričam o nečemu što sam pročitao na Facebooku od jednog veoma dragog prijatelja. Tiče se naravno svih nas u poslovanju, svih nas u onim, ne samo u vanrednim situacijama, nego u bilo kojim situacijama kada moramo da provodimo neko vreme na tržištu i ne možemo uvijek da ostanemo isti, moramo da se adaptiramo i ponekad je bitno da ponekad ulažemo mnogo vremena u gradnju nekog posla i nešto nam se ispreče na putu. I Vlada Kovač je postavio jedan post, pozdrav za Vladu, a on je bio inspirisan opet drugim prijateljem i pozdrav za Ivana Bildija koji je postavio to pitanje i Vlada je bio inspirisan, pa sam ja od Vlade to pročitao i tako ide u krug. Šta biste uradili da vam neko zabrani da se bavite poslom koji se bavite? To je pitanje koje je postavljeno zato da bi nekako počeli na jednu mentalnu vežbu da bi se pripremili na to šta nas čeka posle pandemije. Da li će svet biti isti, da li će tržište biti isto, da li ćemo se vratiti nekim normalnim životima, da li ćemo se vratiti normalnom biznisu ili treba da se pripremimo na nešto novo, na neku novu normalu, na novu situaciju i da adaptirani, ne samo adaptiramo usluge da bi pregurali ovaj period i onda da se privremeno adaptirali, nego zapravo da se adaptiramo na jednu totalno drugu situaciju. Možda ćemo morati ponovo da se adaptiramo kada prođe kriza ili ćemo morati više puta da se adaptiramo tokom sve ove krize zato što neke stvari rade, neke stvari ne rade, a neke stvari se non stop menjaju. I činjenica je da se nalazimo u jednom izuzetno brzom vremenu i u izuzetnom vremenu koji zahteva mogućnost adaptacije. Nema više. Ajde da pričamo samo od onoga kada ste tražili posao i sad već većina ljudi koji me sluša i vi koji me slušate, znate i sami, niste više onih godina kada su naši roditelji se zapošljavali u firmama i tamo bili od početka svog radnog veka, 45 godina ili 50 godina i otišli u penziju tamo i to je bio posao, da se zaposliš u nekoj normalnoj firmi, da tu izguraš do penzije i to je to. Toga više nema. I kao što se to vreme menja se vreme i ovo naše. I non stop je point adaptacije i ja znam da pričali smo već o tome još u nekim početnim epizodama Malih pobjeda, kao ne smijete da imate plan B ako ste preduzetnik, zato što morate da uložite 110 ili 120% od sebe u plan A da taj plan uspe. Ok, ali da li stvarno ne možete da imate plan B? Da li stvarno ne možete da razmotrite više kanala, više opcija, više načina da plasirate usluge, proizvode, možda to nije različit posao, možda je to sve više različitih kanala jedne te iste usluge, a možda i nešto samo slično, a proširujete. Zapravo, koliko ste spremni da brzo se adaptirate? Šta biste radili da vam sutra neko dođe i kaže
ovo što sada radite više ne može, zabranjeno je, ne postoji, ugašeno je, gotovo, tebi je ne zakonom zabranjeno, nego jednostavno kosmos ti je zabranio da se time baviš i to je nestalo. Šta ćeš sada? Da li ste spremni da se adaptirate? Ja znam mnogo ljudi koji nije spremno na to, koji nemaju ne samo ideje, jer ideja ima puno. Uvijek kažemo i u startupima, ideja ima puno, nije ideja ta koja se plaća, nego je egzekucija ta koja je bitna. Znači ideja ima milion i svako ima milion ideja, mada ta rečenica svako ima milion ideja, ni to nije istina, jer ima mnogo ljudi koji nema ideja, koji ne zna ni da osmisli ideju, a ako misli da je osmislio ideju, ne veruje sebi da je dovoljno spreman da je izvrši ili da je pretvori u realnost. A oni čak i koji misle da bi mogli, često nemaju petlju to da urade. Nemaju taj deo gde zakoračuješ u nešto novo i zakoračuješ u neku promenu koja se još nije desila. Pogotovo ukoliko to zahteva promene tokom nečega što već radi. I da pojasnim šta to znači. To znači da recimo počnete da otkrivate nešto novo, počnete taj plan B da implementirate dok nešto radi. Jer niko od nas, i ne pričamo samo o kompletnom menjanju posla, retki su biznisi koji pokušavaju nešto novo dok im trenutni posao radi. Ali sad ne radi. Sad se nalazimo u situaciji gde mnogo poslova ne radi. A sada je već onda malo, to je već onda malo kasno. To je već jedan korak iza onoga gde treba da budete. Jer vi treba da budete, ako ne ispred linije, onda na glavnoj liniji, na frontu. I šta svima ovima hoću da kažem? Hoću da kažem da počnite da razmišljate o tome. Šta biste radili da vam neko zabrani da se bavite onim čime se bavite? Da li imate ideju šta biste drugo mogli da radite? Da li imate više ideja? Počnite da ih stavljate na papir. Počnite da pravite one liste pluseva i minuseva. Šta je potrebno, a šta je prepreka? Šta imam, a šta nemam da bi nešto mogao da uradim? Koliko ću trebati da radim oko toga? Koji su koraci sledeći, praktični, potrebni da se to desi? I ne mislim na to treba da mi padne nešto sa drveta ili da se sklope kockice ili da sistem dozvoli da se to desi. Jer to su bajke. To nemojte da čekate. Nego šta su praktični koraci koje ja mogu sutra da počnem da radim da bi tu ideju implementirao u redovan biznis. U nešto što će početi da donosi pare. Super je ako je to neprofitni biznis. Super je ako je projekat za dušu. Šta je ideja od koje ćete sutra da stavite hleb na stol? Neću da vam ja dajem ideje. Ja mogu da kažem da imam dovoljno sreće u životu da možda nemam razrađeno milion ideja. Možda nisam serijski preduzetnik. Ali već dugi niz godina imam dosta dobru ideju da ukoliko mi trenutno kosmos zabrani da se bavim nečim čime se trenutno bavim, imam barem 3 ideje koje bih mogao da probam. Ne znači da ću da uspem. Ali je to mnogo bolje nego da sedim kući i da čekam da mi padne nešto sa neba. Ili sa drveta. Ili šta god. Barem 3. A onda, ajde da nađemo dalje. Šta radi? A vi, dragi slušalci, mala pobeda za danas jeste nađite sebi barem jednu ideju šta biste radili da vam sutra kosmos zabrani da se bavite onim čime se bavite. Čujemo se u narednoj epizodi podcasta Male pobede, a veliki pozdrav za Vlado i Ivana koji su me inspirisali na ovu epizodu.